Da li ste se nekad pitali zašto se kaže poklopac i poklopiti? I da li verujete da to ima veze sa hlebom? Jer prvi poklopac u stvari je bio sač, onaj veliki komad crepa koji se stavljao po hlebu, odnosno preko hleba da bi se on ispekao i zvao se pohlebac. Negde se za odraslog momka kaže klipan. To je onaj koji već verovatno sam može da otme ili da dođe do svog hleba. Klipa. Tu je i stara srpska reč klapa. To su ljudi koji zajedno jedu hleb. Znači, kao što imamo primere iz latinskog komisator, oni koji zajedno piju od srpske reči kom, komina, tako i ovde klapa i klapci, to su oni koji kidaju, komadaju jedan hleb. Hlap ili lap, to je jutarnja magla koja se diže nad močvarama. Ona je bela, raste, a močvare često kao da dišu, ispuštaju gasove, a magla se podiže i spušta. Baš kao što hleb raste, podiže se, spušta i diše, kao ljudska pluća. Znači ovde u ovom hlapu i lapu ukrštaju se najmanje tri elementa. Prvo boja, bela, koju nalazimo u srpskom minimumu lb ili lp, kao u reči lab ili labud, pa onda odatle ide i laba i svašta još nešto. Međutim, pored ovog za belo, znači imamo vlagu i uzdizanje. Sve ono što zapravo nalazimo u testu. Belo, vlaga i uzdizanje.
kako jede gladan čovek hleb? Pa pohlebno. Od toga i dolazi naša reč pohlepa. A odatle i mnoge druge. Da li verujete da od srpskog leba dolazi nemačko leben život i leber jetra? Možda i švapsko laben, okrepiti se, dolazi od našeg pojesti laba. Pitate se zašto sam se uvatio ovih Nemaca? Pa zato što u važećim etimološkim rečnicima govori se kako smo reč hleb pozajmili od, zamislite, Germana. Neka vas ništa ne zamara treperenje početnog H. Pa, da li je pravilno hleb ili leb? I jedno i drugo je pravilno. Pa, toliko su čak uzimali reči od nas, da kad su pozemljivali reč krug, ring, zvali su ga i hring i ring. Tako su oni rešili o dosta teško izgovorljivo naše krug, nekako tako, hring, ring, ubacili su to nazalno, ali u svakom slučaju krug je naš. Neverovatan je broj srodnih izraza reči krug. Imamo jedan prevoj na A, kragna. Ono što je, nije znači krugna, nego kragna. Lome se koplja, je velika je priča oko toga šta je bilo prvo inicijalno K, H ili G. Da li je hrug, krug ili kruk čak. Međutim, to u ovom trenutku za ovu priču nije toliko važno. Važnije je da se vidi kako je krug bitan za priču o hlebu. Jer prvi hlebovi su bili okrugli. Tako je onaj hleb koji je beo, diše i raste, postao kruh kada je njegov oblik u stvari krug. Ako ste očekivali neki baš šestorom iscrtan krug, onda to bi bilo previše. Ali, od ovog krug, nastalo je kruh, što je takođe srpska reč. Kao u onoj promeni prag, praha. Znači, da li je praga ili praha,
odlučite sami. Kolač je od kolo, a kolo je krug. A krug je kruh. Iz toga izlazi da je kruh kolač. S obzirom na čestu, zrnastu i brašnjavu i lepljivu strukturu, plod kruške, kruška, mogao bi po ovome da bude i mali kruh, krušak, ugrušak hleba. Kruška najzad to uopšte i ne mora da bude, u suprotnosti s onim što je rekao profesor Hlebec u svojoj knjizi o starini južnih Slovena, gde divno objašnjava etimologiju kruške i drugih pojmova. Kad kaže da kruška dolazi od kršenja i trešenja grana, kad medved drma drvo, ne bi li otresao plodove kruške. Iz prostog razloga, jer se hleb krši, isto kao što se kolač lomi, i tako u kruhu koji kršimo, vidimo da je takođe moguće da hlebčići kruške padaju na zemlju. A šta imamo za ručak? Imamo krušku s hlebom, a i to ti je bolje nego kruška s kruhom. Sad pruži ruku. E, polako jedi, pošto ima samo jedna kruška. Sa hlebom. Da, sa hlebom, ali i sa kruhom.